Baja Malik Ridže je moj omiljeni pevač, malo je neuhvatljiv, ali gde god vidim da on svira, ja odem, života mi odem. Baja je genije, kralj, car. Moju detu sam svu navuko na Baju Malog Ninđu. Mi kad negde putujemo, ja imam učitam u kolima Baja Malog Ninđa. Čerka moja mala, dok je bila mala, trči, sad ima 8 godina, imala 4-5 godina. Trči i viče, Alkos, Alkos, nema perspektivu. Dobar čovek, donesi mi pivo.